te rekao odite vamo, ako sam srećan, a on je Borac, smo došli tu, on je rekao, brate, sad mi je drvo reklo, veliki šef, da, je, veliki šef je odlučio da napišem ja košuljicu, mislim ja ću da vam pomognem i to sve. Da, Bora i ti dobijete emisiju na Pinku, ali da prvo uradite pilot, pa zavisi kako bude prošlo, zavisi ostale. I onda nam je bude toliko i toliko para, vi meni procenat, ono, čim je on nama rekao, vi ćete meni davati procenat i to, ja sam poverovao, ja znamo da Miki voli procente i ostalo. Ja sam se iskreno naložio, mislim sam naložio povrat, brate, jesi znaš što se treba da kažeš, ja sam rekao, znam, ja sam se naložio, kako je Ognjen gledao u nas, kao ono, what the fuck, kao, nebitno, neko sam ja rekao da kažu Ognjenu, Ognjene, mi naš je termin utorkom nam odgovara, menje termin, ovo ono, on je dodao pašu ko i slušaj, evo ako ste vratili ovdje, Miki je rekao, ja sam vas naložio kao nema ništa, znaš, pa čekaj,